Pa gdje si ti krskadine međede jedan, jesi li spreman? Jesam nosoroge jedan, spreman sam. Molim, zašto to? Čemu ti ja riječi, brate moji? Znači, ljudi moji, dobrodošli svi u novi video, odmah na samom početku. Lajkenzi, bitenzi, idimo na ovom klipenziju. Koliko lajkova, krskadine? 16.981 lajk. Čuli ste ga. Uglavnom, šta mi danas radimo? Kao što vidite, ja trčim, razumiješ? A krsko bi trebao da me možda udari sa nekim kolima. Halo? Jesse, pa Jesse, ovo je samo da ti pokažem kako ću te udariti. Bravo, a tako ćeš me udariti, dobro, nema problema. Nema problema, brate moj, ljudi moji, uglavnom, znači ovo će da bude jako, jako zanimljivo. Opa, ovo je bilo blizu, šta je, brate moj? Kako si izbjegao ovo? Pa nisam ja izbjegao, brate moj, nisi si... Opa, ne, jebote su... Runda broj 2, odmah i sad, znači idemo dalje. I ja mislim da nikad brža prva runda nije bila, a šta ti misliš, krskadine? Pa mislim da je ono bio neki rekord. Oj, šta je ovo, krsko? Pa što mi ne reče, ovaj moj upade dole na glavu, jebuo se, ajaj. Samo ti pada dok ja prelazim. Stani ba, halo, još ja biram ovdje kola koja će ovu ono. Vidi žena neka, samo što polako. Ne reče da žena sedi. Samo polako, krskadine, znači vidi lopte. Vidi lopte, gdje si krsko, brate moj, gdje si legendu? Ubio sam gospođu Šone. Neksi borazir, op. Opa, ima i toga. Jesme vidio, a? Ma, ni, ljudi, Šone. Brate moj, neki ljudi ovdje, vidi. Štito možda skočiš kod mene, a konju jedan. Ma neću, nije da ja sam tu upravo pokusio, nego ono, sam polako, ništa s ti ne skira. Aj, prođim ja kroz ovo. Opa, ne. Aj, krskadne. Nemoj. Gdje si, brate moj? Ne, stani. Op. Jao. Joj, mogu misliti, znači ovo će da bude jako, jako zeznuto, ali nema veze. Inače, braćo moja, pišite mi dole u komentarima za koga navijata, za mene logično. Znači, logično, gdje si krskadne? Logično za krska da navijaju. Opa, ne, Šone, ne sad. Da bog da se usu. Krško, nemoj, molim te, brate moj, moraš pasti. Ne, pa moram. Ovo ako nije bilo blizu, ja ne znam šta je bilo, brate moj. Sekund, opa, ne. Ne, ovo nije moguće, krsku. Dobro je. Jesi vidio šta sam uradio, brate moj? Nisam vidio koji jedan možda da si ti mene promašio, pa ja. Ajde, brother, pič. Op, pičiću. Krskadne, moraš pas, ba, vjeruj mi, brate moj. Ja? Pa ti moraš pas, legenda. Ajde ba, ajde pusti, ajde prijeći tu, nešto ništa. Evo, prelazim ja. Krsko. Ništa ti ne brini, evo ja prelazim. Ajoj, ovo ne valja. Ende ti izga prešu. Molim te. Des buni se, padni nekako, aj molim. Sad ću. Molim te, krsko. Nije fazon, šta je, brate moj? Ovo je nemoguće. Koji je nemoguće? Pa sad švijeti. Jesse. Ne, ne možeš ti sa mene dohvatiti. Nego, pa šta je fazon? Pa vidjet ćeš, ako stigneš nekad ovdje. Oj! E, jebi ga da sam imao više zaleta, krskadne, sad ću ja tebe pogoditi. Šta je, brate moj? Vidiš ovo vrijeme sa strane, učini mi se, brate moj, da je 40 sekundi ostalo. Koje je vrijeme sa strane? Šone, nemoj sad bogati. Oj! Ne znaš, dobro je. Pa ovo nije moguće, krsko, molim te upadni, brate moj. Sad ću. Pa složi se, borazir. Oj, gore neke hidrice imam ja. Nemoj, molim te, jes prešu. Nisam još. Nemoj, molim te. Joj, sad kad te na zadnjem ubijem, gledaj sad. To je to. Budeš li me na zadnjem ubio, ja ću se jako... Ne! Šta je? Jaj, aj brate moj. Pojma nemaš, mili. Ajde. Pojma nemaš, opa. Aj jebaj, gotovo. Ovaj ne zna... Ljudi moji, šta se ovo dešava, izgleda majmun prič. Jes prešu? Nisam još. Nisi još, pa šta čekaš? Čekam tebe. Mene čekaš, pa Jesse. Jaba. Jesse. Nisam. Oho, čao. Nemoj, molim te, krško. Ćao. Nemoj, brate. Halo. Nemoj, burazer. Ma! Ne! Sekunda. Ja ne mogu da vjerujem, ljudi moj, ovaj čovjek je sretan. Sekunda je falila. Jes prešao, ja šta je? Ja bog da se ustru. Čuti. Da bog da se ustru. Sad ću ja probati. Šut, majmo. Šone, nemoj da bežiš. Ne. Ej! Uj, mogo sam, ljudi, imao sam ovo. Ne. Sad ću ja da uspijem, sad ću da ustru. Aj, padni, krsko. Tebi jedino što pomaže trenutno je što ja nemam numpad na tastaturi i ne znam kako ću da vozim ovo. Čuj, numpad, kako nemaš numpad? Pa ne, nemam, otkud mi numpad? A, budali je čovjek, aj, molim te.
Ne, hoću ljud moj da sletim, ali ne mogu, evo ga. E, sad sam dovoljni, Jess krškadne. Jess, aaa! Puca, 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 ništa ljudi, idemo taktikom, znači nekom čudnom, ali moram da ga dobijem. Pomingov, aha, ovo je da te prate. Ne, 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 ne mora me prati, krško! Aaaa! Dobro, odi vamo, odi vamo, dođi šupak. Jess, brate moj. Nisam, a nigde, šta znam? De, dođi vam, krško! Dođi, dođi, deder, evo. Jess! Evo ja dolazim. O, Jess je Rocky! Ajde, polako, brate moj, ništa sti... Uđuju. Ne, dobro, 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 odi, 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 uhvat me ako možeš majmune. Dođi, dođi, dođi. Nema pojma ljudi moji, pa ja ću ovdje dobijem, e krško, ja mislim da ove dvije minute što ovdje piše ti imaš vremena da mene ubijaš. Ja mislim da, e moguće. Ja mislim da je tako, sad nisam siguran, sam polako, krskadne. Šone. Halo, Rocky. Što ne, meni se ba lakše isplati da ja, brate, na što se... Oj, ne, seri, e, sada sam te udario, bilo bi, znači, bilo bi svega, oho, ja radio pustio, ajde, aj, krsko. Što ne, pederu. Halo, marš majmune. Ne. Ostan tu. Ne, druga. Izlaz, izlaz iz kul. Aj, ne, ne, ne vezi, ne vezi. Dobio si me, ali jedva si me dobio, jedva si me dobio, mada ja sam trebao tebe da ubijem. Budeš vozio, vidjet ćemo tebe ako budeš vozio. Pa ako budem vozio, valja prvo ljudno prijećem. Ovo je runda broj 3, druga runda je se odužila, ubio me kako tako, bože moj šta da se radi. Uglavnom, trenutni rezultat je 2-0 za njeg. Ukoliko mene sad dobije, ja sam endito finito, barem ja tako mislim. Znači, moram da požurim dok on uzme auto, ja ću da iskoristim vrijeme. Upašću ja sam, krško. Čekaj me, dolazim. Krško, upašću ja sam, brate moj, nemoj sam, nemoj sam, pusti mene da prijatelj. Ma, nigde ja nisam, samo se ti op, koč, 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 druž. Jesse, dobro, tu si. Čekaj ja da probam. Šta da probaš? Nemoj molim te. Ništa, ništa, ništa. Ne! Aha, okej, ne. Dobro je, vipov ljudino, ti si ofulo, dobro. Ne, nisam ofulo, nisam. Oj, krško, ja ću upast sam, krško! Što, to je meni odgovara, nemoj me krskat. Opa, opa, opa. Opa, dođe, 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 opa. Oj, kad ne upade! Oči, jebim li... Dobre, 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 mislim da ovo nije trebalo ovako, ali bože moj. Opa, opa. Krško, jel, slušaj, krskadne, ne da pitam nešto. Jel moram ja preko ovih čamaca ovdje skači? Pa logično da moraš. Sad ću upast. Upadni, deder upadni. Dobro, Jess! Deder upadni, ako što će bot. Ti mene fulaš, brate moj. Ne fulam ti, nego hoću nešto pokušan glupo mi, brate, vodim te. Ja bi tebe sada mogo tu. Pa de ubij me ako možeš, jer pust me ti priča. Nemoj mi te priče, glupa. Jao, šta sam sad uradio? Šta sam sad uradio? Jess, krskadni? E, evo, ovo sam teo. Ne to radi! Ne! Krško! E, sad ga ne jebo. Krskadne, izlaze odatle! Krško! Ne mogu, brat, ne mogu se pomerim. Majmune! Ne, ne! Marš od mene, marš od mene! Ne mogu se pomerim! Pa, jes ti to? A sta, ti si u kolima, jel? Pa glupa, ne možeš izaći iz kula. Pa ne, šta da izađa, nije to fora. Jes fora, ja bi izašu. Ne. E, majmune, to je to, ljudi moji, šta da vam kaži? Ja nisam ni prešao, ubio sam ga, lagano! Pa što ideš, bolan, na to? Vidiš da ne možeš proti mene, jes normalno. Runda četir i sad će da bude, nadam se, nerješeno posle ove runde, jel si ti nadaš? Ništa, to ja se nadam da ovdje završavamo klip, znači... S tobom završavamo, halo, i jao, joj, krško, ja sad kad nisam poginuo, neću nikabu, razvjeru. A, dobro, mogu... Ljudi, jeste vidjeli skoka, znači, ocijenite skok od 1 do 10 dole u komentarima, ajmo sad krskadne, brate moj, are you ready, my friend? Are you ready? Idem ready. Uj, ti su već prešu, majmune, šta je? Ovdje neka žena sedi, nije, opa. Uj, jo, ta. Oj, moram zaleta da uzme, oj. Ja mislim, krskadne, da ti mogu upast sam tu. Oj, što se vratio, majmune, jel? E, pa da me ne bi ubio, opa. Joj, krško. Šone, ba, hoći da ti stanem. Evo, ako treba, staću. Pa stao bi ja tu, ja majmo, op. Joj, a što se nećeš zeznut pa malo upas dole? Joj, ali bi volio više već ljeba se, ne. Ajde, ajde. Ja sam tu udario, ja ne mogu vjerovat. Šta bi, kako? Ja sam uspio, majke. Da čučne ti mi glavu pokosiš i on ispadne. Ali stani, ljudi moji, ja mislim da si ti meni ostao u onom čudu.
Nije, pokosio si me. Alo, masterizam, kako masterizam. Imaš, pa nije to, halo, to je masterizam majmunčino. Joj, odlučujuća je života mi. Lajkuj video, brate moj, lajkuj video, lupi subscribe, upali to zvonce. Sad i odmah nemoj ništa da čekaš. E, ajmo, krskadine. Ode. Šta je, brate moj? Ostalo mi je 10 health, ako mi veruješ. Tako čeka, 10 health. Glavu. Čut, ništa mi pa sad ću ja tebe da pogodim mi... sa ovim govnetom i uopšte. Čut, nije mi jasno koliko ti sreće imaš, brate, ovde, znači... Zašto, to, zašto, brate moj? Što, zašto? Pa što, a, što, sre, kakva je sreća neko? Odi vamo, dođi vamo, odi vamo, odi, op, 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 ovo je bilo blizu, oj, te, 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 dođi, te, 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 op, i jao, i dobro, dobro, sam, dobro. Mislio sam da si ti od ove žene. Dobar, dobar, je... mali, mali, dobar, sjedi jedan. I jao, evo sad ga, ću pasti. Evo ga, opa. Oj, ovo je bilo blizu. Usruo sam se, brate moj, nemoj molim te. Evo ga, zalećem se, tu na kutiju, na kutiju, na kutiju, na kutiju. To, Rocky, to, Rocky, ma ljudi moj. Ma ja sam, ne, hashtag što ne, bro. Hashtag što ne, bro, ne. Dođi. Jeba me lopta, krsko, jeba me lopta. Stopao. Je. Pa lopta me sjebala, ljudi moji, vidli ste, ja sam sam od sebe upu. Meč luzer. Ne, ne, ovo nije u redu. Ljudi moji, slušajte me sad ovako. Ja se iskreno nadam da ste uživali u ovom videu. Ukoliko želite revanš, pišite dole u komentarima. Posjetite ovog ovdje majmuna. I to je to. Veliki, veliki pozdrav, da vidimo se, čujemo uskoro. Boj.